ovo nije tvoj prvi derbi, kakav još će ponovno? No dobro, ja sam definitivno za jedan derbi iskusniji. Nije baš da sam ga odigrao čitavog, sećate se i sami toga. 38 minuta sam izašao iz igre zbog emocije i zbog svega. Ali kažem, iskusni sam i definitivno neću ponoviti iste greške što se te strane tiče. Dakle, prilično srčan, znači možda očekivati nešto slučajno napravi. Pa, prilično srčan da ste prošla. Ovaj put nećete očekivati ništa slično tome. Kažem, ovaj derbi će se ući definitivno hladne glave i ono vrelog srca, ali jako pametno. Na tvojoj poziciji ovoga konkurencija promijenio ste jedan, kako ti gledaš na sve? Na koju poziciju tačno mislite? Na desno bek. Pa dobro, ja i Mema smo pre svega veliki drugari, a potom i konkurencija, šta trener odluči, tako će biti. Promijenio sam trener, kakav je novi režim rada? Dobro, dobili smo definitivno dosta na kondicionom planu. Ako mogu kažem, došli smo do neke naše prepoznatljive igre koja nas je ranije krasila, a koju pre novog šefa nismo imali, zapravo koju smo izgubili. Dolaskom novog šefa imamo dosta dobrih rezultata iza sebe i to nam daje neki optimizam pred ovaj predstojeći derbi. Za nas je reprezentativna pauza, ako ne možeš otkrenuti, čemu ste najviše radili? Na kondiciji svakako.